Nekada davno u dalekoj zemlji živjeli su kralj i njegova lepa kraljica. Mnogo godina su želeli dete i njihova želja bi konačno uslišena. Rodila im se kćerka i oni su joj dali ime Aurora. Dali su joj ime po zori jer im je živote ispunjavala sunčevim zracima. Zatim je u kraljevstvu proglašen veliki praznik kako bi svi, bilo bogati ili siromašni, mogli da odaju počast maloj princezi. Naša priča počinje tog najradosnijeg dana. On that joyful day, on that joyful day. Joyfully now to our princess we come, bringing gifts and all good wishes too. We pledge our loyalty anew. Hail to the Princess Aurora. All of her subjects adore her. Hail to the king, hail to the queen, hail to the Princess Aurora. Health to the princess, wealth to the princess, long live the Princess Aurora. Hail Aurora, hail Aurora. Health to the princess, wealth to the princess, long live the Princess Aurora. Hail to the king, hail to the queen, hail to the Princess Aurora. I tako je ovog velikog i radosnog dana celo kraljevstvo slavilo dugo očekivanu kraljevsku prinovu. Dobri kralj Stefan i njegova kraljica su pozdravljali svoje velike prijatelje. Njihova kraljevska visočanstva, kralj Hubert i princ Filip. Ova dva monarha su sanjala kako će se njihova kraljevstva jednoga dana ujediniti i tako su na ovaj dan objavili kako će se Filip, Hubertov nasljednik, veriti sa Stefanovom kćerkom. Zato joj je doneo poklon i ne znajući pogledao na svoju buduću mladu. Njihove najuzvišenije ekscelencije, 3 dobre vile. Gospodarica Cvetana, gospodarica Gorana i gospodarica Sunčica. Srce malo. Vaše visočanstva, svaka od nas može dati detetu samo jedan poklon. Ništa više i ništa manje od toga. Mala princezo, moj poklon će biti dar lepote. Malena princezo, moj poklon će biti dar za pevanje. One night
Slatka princezo, moj poklon će biti... Pa to je Grdana. Šta ona traži ovde? Vidi, vidi, divnog li skupa, kralje Stefane, kraljevi, plemići, gospoda i... Baš čudno. Čak i oni najniži su ovde. Stvarno sam se uznemirila što nisam primila pozivnicu. Nisi poželjna ovde? Nisam šta? Draga, kakva čudna situacija. Mislila sam da je do toga došlo usled neke greške. U tom slučaju bolje da krenem. Ended, Your Excellency? Why, no, Your Majesty. Excellency? Ne, vaše veličanstvo. Da bih vam pokazala da nisam zlopamtilo, ja ću dati jedan poklon detetu. Dobro me slušajte svi. Princeza će rasti lepa i divna, voljena od svih koji je poznaju. Ali, pre nego što zađe sunce na njen 16. rođendan, ona će nabosti svoj prst na vreteno i umreće. Uhvatite to stvorenje! Nazad, budale! Don't despair, Your Majesties. Merryweather. Nemojte očajavati, vaše veličanstvo. Sunčica još nije dala svoj poklon. Može li ona da poništi ovo strašno proročanstvo? O ne, sire. O, Grdanine moći su prevelike. Ali može da pomogne. Ali, molim te, daj sve od sebe. Slatka princezo, ako se ikada ubodeš na vreteno zbog trika ove zle veštice, ipak će postojati jedan zračak nade. To je poklon koji ti dajem. Ako se proročanstvo ispuni, nećeš umreti, već ćeš samo zaspati. I sna ćeš se probuditi kada te poljubi neko ko te istinski voli. Ali kralj Stefan se i dalje bojao za život svoje kćerke, te naredi da se toga dana spale sva vretena u kraljevstvu. Tako je i učinjeno. O, smešnih li bednika! Dođite da popijemo po šolju čaja. Sigurna sam da će se ovo nekako srediti. Lomača neće zaustaviti Grdanu. Naravno da neće, ali šta može? A ako bi urazumili? Urazumili? Grdanu? Ma ne može biti tako loša. Može. Volela bih da je pretvorim u debelu žabetinu. Draga, nije lepo reći tako nešto. Mi ne možemo da uradimo tako nešto, naša magija ne deluje tako. Mi možemo samo da činimo dobro i donosimo sreću i radost. Mene bi to usrećilo. Mora postojati neki način. Postoji. Zar postoji? Koji, Cvetana? Ja ću... Čak i zidovi imaju uši. Follow me. Pratite me. Pretvorit ću je u cvet.
Grdanu? Ne, dušo, princezu. Bila bi divan cvet. Zar ne shvatate? Cvet ne može da ubode prst. I nema prste. Tako je. Biće savršeno bezbedna. Sve do Grdana ne pošalje mraz. Da. Draga, Uvek uništava tvoje najlepše cveće. u pravu si. Očekivaće od nas da uradimo tako nešto. Šta neće da očekuje? Ona sve zna. O, ali ne zna sve. Grdana ne zna ništa o ljubavi, o dobroti i radosti pomaganja drugima. Ponekad mislim da uopšte nije srećna. To je to. Naravno. Samo to ne može da razume i da očekuje. Moramo pažljivo da isplaniramo. Da vidimo. Otišla bi u neku napuštenu kućicu. Kralj i kraljica će se usprotiviti, ali kada im objasnimo da je to jedini način... Šta da im objasnimo? O 3 seljanke koje čuvaju siroče duboko u šumi. O, baš lepo od njih. Ko su one? Okrenite se. To smo mi. Aha, Misliš mi? da. Mi ćemo paziti na bebu. Zašto da ne? O, voljela bih to. Morali bi da je hranimo. I peremo, i oblačimo, i ljuljamo pred spavanjem. Voljela bih to. Stvarno misliš da bi mogle? Ako mogu ljudi, možemo i mi. Nama će i magija pomoći. Tako je. Ne, nikako. Bez magije. Dajte mi odmah ovo. A da, više nema ni krilaca. Hoćeš reći da ćemo živjeti kao smrtnici 16 godina? Aha, Ne znamo kako je to. Ništa do sada nismo radile bez čarolije. zato Grdana i nikada neće posumnjati. Ko će prati i kuvati? Naučit ćemo. Ja ću paziti na dete. Daj mi to, dušo. Hajdemo sada. Idemo da obavestimo kralja i kraljicu. I tako su kralj i kraljica teška srca posmatrali kako njihovo najdraže dete nestaje u noći. Prošlo je mnogo tužnih i samotnih godina za kralja Stefana i njegov narod. Kako se približavao princezin 16. rođendan, cijelo kraljevstvo je počelo da se veseli. Svi su znali da sve dok je u Grdaninom kraljevstvu puno gromova i munja, njeno proročanstvo još nije ispunjeno. Ovo je neverovatno! 16 godina je tražimo i ni traga od nje. Nije mogla da nestane tek tako. Sigurni ste da ste svuda tražili? Da, svuda, svi smo je tražili. Šta je sa gradom? Šumom? Planinama? Da, pretražili smo planine, šume, kuće, da vidimo, pretražili smo kolevke. Kolevke? Da, sve, svuda. Kolevke? Čuješ li ovo? Sve ove godine su tražili bebu. Idioti! Idioti! Imbecili! Napolje!
Izgubljenih li slučajeva. Sramota za snage zla. Mezimče moje, ti si mi posljednja nada. Vini se visoko i široko. Traži devojku od 16 godina, zlatne kose i usana crvenih što je ruža. Kreni i nemoj me izneveriti. Šesnaest dugih godina je prebivalište princeze ostalo tajna, a duboko u šumi, u drvosečinoj kolibi, 3 dobre vile su radile po svom sjajnom planu. Pošto su živjele kao ljudi, odgajale su dete kao da je njihovo i nazvali su je Ružica. Na njen 16. rođendan dobre vile su odlučile da naprave zabavu i nešto veoma posebno za iznenađenje. A ova? Ja sam nju izabrala. Izgledala bi divno u njoj. Unela bih neke promene ovde. Ne zaboravi na lepu traku. Da, i liniju ramena. Biće plava. O, ne dušo, ružičasta. Da, ali kako ćemo je istirati iz kuće? Smislit ću nešto, da. Hej, a šta vas 3 smerate? Smeramo? Šta smeramo? Šta smeramo? Idi i naberi nam kupina. Tako je, kupine. Puno njih. Pa kupine sam brala juče. Treba nam više. Puno više. Da. Ne žuri natrag, dušo. Nemoj da ideš daleko. Nemoj da pričaš sa strancima. Zdravo. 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 Pitam se da li sumnja nešto. Naravno da ne. Idemo. Kako će se samo iznenaditi. Prava rođendanska zabava. Sa rođendanskom tortom. I sa haljinom na koju princeza može biti ponosna. Idem po štapiće. Da. Ne. Štapići? O ne. Bez čarolija. 16 godina je skoro prošlo. Ne smemo da rizikujemo. Nikad nisam napravila neku veliku tortu. O, nećeš ni morati. Ja ću napraviti tortu. Ti? Uvek je to želela, a ovo joj je posljednja prilika za to. Napravit ću tortu na 15 ružičastih i plavih spratova. A ja ću napraviti haljinu. Ti ne znaš da šiješ, a ona nikada nije kuvala. To je prosto. Samo se radi po uputstvu. Popni se ovamo, dušo. Ti možeš biti model. Ipak bi trebale da koristimo čaroliju. Ašno, 3 šolje. Šolje. 1, 2, 3. Zašto si to napravila? Znaš, moramo imati rupu na dnu. To je da može da proturi noge. Ružičasta je. Divna nijansa, zar ne? Ja sam htela plavu. Zar nismo odlučile da je ružičasto njena boja? Ti si to odlučila? Dva jajeta. Lagano spustiti. Da ih spustim? U redu. Izgleda užasno. To je zato što je još na tebi draga. Sada još jednu kašičicu. Kašičicu? Kafenu kašičicu. Kafenu kašičicu, pa da. O, kako je samo to dete izraslo. O, a kao da smo je juče doveli ovamo. A bila je tako mala. O, sunčice, šta je bilo, draga? Sutra će već biti princeza i neće biti s nama. O, Cvetana. Ne. Svi smo znali da će ovaj dan morati da dođe.
Ali zašto je morao doći tako brzo? Ipak je bila s nama 16 godina. 16 divnih godina. Za Boga, ponašamo se kao babe. Idemo, vratit će se, a mi još nismo ni počele. Čuješ li ovo, Samsone? Divno je. Šta li je to? Hajde da vidimo. O, hajde. Dobit ćeš kofu hrane više i nekoliko šargarepa. Idemo, momče. Nema šargarepa. Little bird has a someone to sing to, sweet things to, a gay little love melody. I wonder if my heart keeps singing, will my song go ringing to someone who'll find me and bring back a love song to me. O, zaboga, zašto se prema meni još uvek ponašaju kao prema detetu? Ko? Cvetana, Gorana i Sunčica. Nikada ne žele da se upoznam sa nekim. Znate šta? Prevarila sam ih.
Upoznala sam se s nekim. On je princ. Znate, visok je, lep i tako romantičan. Hodali smo zajedno i pričali. Baš pre nego što je trebalo da se oprostimo, on me je uzeo naručje. I onda sam se probudila. Da, to je bilo samo u mojim snovima. Ali kažu da će se nešto ostvariti ako se sanja više od jednom. A sanjala sam ga toliko puta. Znaš, Samsone, bilo je nešto čudno u onom glasu. Bio je previše lep da bi bio stvaran. Možda je to bilo neko tajanstveno stvorenje, neki patuljak ili... Hej, stanite! Snova. Vaše veličanstvo. Ne bih smjela da razgovaram sa nepoznatima, ali mi smo se već upoznali. I know you, I walked with you once upon a dream. I know you, the gleam in your eyes is so familiar a gleam. Yet I know it's true that visions are seldom all they seem. But if I know you, I know what you'll do. You love me at once, the way you did once upon a dream. La, la, la. But if I know you, I know what you'll do. You love me at once, the way you did once upon a dream. O, jako mi je žao. Nisam htio da vas uplašim. Ne radi se o tome, već da ste vi... Stranac? Ali zar se ne sjećaš? Mi smo se već sreli. Stvarno? Naravno, i sama si tako rekla. Jednom u snu. I know you, I walked with you once upon a dream. I know you, the gleam in your eyes is so familiar a gleam. I know it's true that visions are seldom all they seem. But if I know you, I know what you'll do. You love me at once, the way you did once upon
Ko si ti? Kako se zoveš? Moje ime? Zovem se... Ne smem. Zbogom. Ali kada ćemo se ponovo vidjeti? Nikada. Nikada? Pa, možda jednog dana. Kada? Sutra? Ne. Večeras. Gde? U kolibi. U šumi. Evo. Pa, šta kažete? Pa, vrlo neobična torta, zar ne? Naravno, bit će mnogo gušće kad se ispeče. Naravno, dušo. Šta misliš o haljini? Pa, vrlo je... Nije baš onako kao što je u knjizi, jel da? Popravila sam je. Kad bih samo dodala još nekoliko nabora, šta ti misliš? Mislim da... Šta ti misliš, Sunčice? Mislim da je bilo dovoljno ovih gluposti. Mislim da bi trebalo da mislimo na Ružicu i šta će ona da misli o svemu ovome. Još uvijek mislim ono što sam mislila i pre. Idem po nešto piće. Znaš, mislim da je u pravu. Evo ih. Kao novi su. Oprezno, Sunčice. Brzo. Zatvori vrata. Zatvori prozore. Začepite svaki otvor. Ništa ne smemo da rizikujemo. Sada, ti sredi tortu, a ti počisti sobu, dušo, a ja ću napraviti haljinu. Požuri. Hajde, metle i kofo, sredite sobu. Sada ćemo napraviti haljinu dostojnu princeze. Jaja, brašno i lešnice. Uradite kao što piše u knjizi, a ja ću staviti svećice. Nemoj ružičastu, neka bude plava. Sunčice, bit će ružičasta. Plava. Ružičasta. Plava. Pogledaj šta si sada uradila. Slušajte, to je Ružica. Vraća se. Dosta s ovim glupostima.
Neka bude ružičasta. Now hide, quick. Plava. Tetka Cvetana? Blagi Bože, ko je ostavio uključenu metlu? Metlo, stani. Tetka Cvetana? Gorana? Sunčice? Gde su svi? Iznenađenje, srećan rođendan. O, drage moje, ovo je najsrećniji dan u mom životu. O, sve je tako divno. Čekajte, samo da ga upoznate. Ružice. Upoznala si nekog stranca? O, nije on stranac. Već smo se upoznali. Stvarno? Gde? Jednom u snu. I know you, I walked with you once upon a dream. She's in Zaljubila se? O ne, Ovo je užasno. zašto? Ja ipak imam 16 godina. Ne radi se o tome, dušo. Ti si već obećana. Obećana? Još od dana kada si se rodila. Princu Filipu, draga. To je nemoguće. Kako da se ja udam za princa? Onda moram biti princeza. Jesi, dušo. Princeza Aurora. Večeras te vraćamo tvom ocu, kralju Stefanu. Ali, ne mogu. On dolazi večeras. Obećala sam mu da ćemo se vidjeti. Žao mi je, dete. Nikad više ne smeš vidjeti tog mladića. O ne, ne, ne mogu da verujem. Ne, ne, ne. A mislili smo da će biti tako srećna. Još uvek ni traga od nje, Huberte. Naravno da je nema. Još ni sunce nije zašlo. Sjajno. Ma daj, hajde, smiri se. Bitka je gotova. Devojka je već skoro ovde. Žao mi je, Huberte, ali posle 16 godina brige i sekiracije. Prošlost, sve je to prošlost. Večeras nazdravljamo budućnosti. Ovo čuvam već 16 godina. Evo, za budućnost. Tako je, Huberte, za budućnost. Živeli! Toast to this night. The outlook is rosy. The future is bright. Our children will marry. Our kingdoms unite. Scombs, scombs, scombs. Odlična berba. A sada za novi dom. Novi dom? Deci je potrebno ljubavno gnezdašce, zar ne? Za njih i njihovu dečicu. Valjda je tako vremenom... Naravno, živeo dom. Živeli! Stamps, a toast to the home. One grander by far than a palace in Rome. Let me fill up your... Da ti napunim čašu. Prazna je. Scombs, scombs. Planovi. Pa, šta misliš? Ništa preterano, naravno, 40 spavaćih soba, trpezarija... Misliš, već je gradiš? Izgrađeno je, gotovo. Sutra mogu da se usele. Sutra? Ali, Huberte, oni se još nisu ni venčali. To ćemo srediti večeras. Za venčanje.
Stani malo, Huberte, još nisam ni video moju kćerku, a ti mi je već uzimaš. Ti uzimaš mog Filipa, zar ne? Da, ali... Hoćeš da vidiš naše unuke, zar ne? Naravno, ali... Onda nemamo vremena za gubljenje. Za venčanje. Ne, budi razuman, Huberte, pa Aurora ne zna još ništa o ovome. Pa? Možda će to biti priličan, da kažem, šok za nju. Šok? Zar je moj Filip šok? Šta nije u redu s mojim Filipom? Ništa, Huberte. Samo sam mislio... Zašto se tvojoj ćerki ne sviđa moj sin? Ne. Ni ja nisam tako siguran da se mom sinu sviđa tvoja ćerka. Ne, vidi... Nisam siguran da moji unuci žele tebe za dedu. Ti nerazumna, umišljena, matora, mešino. Ko? Ja ne razumijem. Ustav, gospodine. Upozoravam te, Huberte, ovo znači rat. Za čast! Za domovinu! O čemu se ovdje uopšte radi? Ništa, Huberte, ja te uveravam da... Deca će se sigurno zaljubiti jedno u drugo. Da, baš tako. A što se tiče naših unučića, kraljevski stolari će početi da rade na kolevci sutra. Sjajno! I to što veća, to bolja. Naravno, za naše stolare. Njegovo kraljevsko visočanstvo, princ Filip. Filip? Filipe! Filipe! Filipe, o! Požuri, momče, požuri! Presvuci se u nešto prikladno. Svoju buduću nevestu ne možeš dočekati takav. Već sam je video, oče. Video? Gde? U snu. Filipe, prekini. Spusti me dole. Kakve su to gluposti sa snovima? Nije san, oče. Stvarno sam je upoznao. Princezu Auroru? Moramo reći Stefanu. Ovo je nešto najneverovatnije. Nisam rekao da sam upoznao Auroru. Jesi? Sigurno? Rekao si? Rekao sam da sam sreo devojku koju ću oženiti. Ne znam ko je ona. Mislim da je seljančica. Seljančica? Ti oženit ćeš? Šališ se, Filipe. Šališ se. On se šali? Ne možeš to da mi uradiš. Da se odrekneš prestola i kraljevstva zbog neke Nikogovićke. Ne prihvatam to. Ti si princ i oženit ćeš se princezom. Oče, ti živiš u prošlosti. Ovo je 14. vek. U ovo vreme ja sam još uvek kralj. I naređujem ti da se urazumiš. I da se oženim devojkom koju volim. Tako je. Zbogom, oče. Zbogom, oče. I oženi se devojkom. Ne, Filipe, stani, vrati se. O, Filipe. Kako ću ovo da kažem Stefanu?
U redu. Idemo ovuda, draga. Zaključi vrata, sunčice, navucite zavese. A sada, draga, sedi ovde. Ovo je posljednji poklon za tebe, dušo. Simbol kraljevske porodice. Kruna koju ćeš nositi sa otmenošću i lepotom. To je tvoje pravo i kraljevska dužnost. Nemoj, dušo. Hajdemo. Ostavimo je malo samo. To je zbog onog momka koga je upoznala. Šta da radimo? Ne vidim zašto mora da se uda za nekog starog princa. Nije na nama da odlučujemo o tome, draga. Možda bi trebalo da kažemo kralju Stefanu za momka. Zašto to i ne uradimo? Slušajte. Grdana! Ružice! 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 O, zašto smo je ostavile? Ružice! Ružice! Ovako. Ružice! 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 Ružice, gde si? Ružice! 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 Ništa ne diraj! Dotakni, vreteno. Kažem ti da ga dotakneš. Jadne budale. Mislite da možete mene da pobedite? Mene, gospodaricu svog zla. Evo vaše dragocene princeze. Ružice! Nikada neću oprostiti sebi. Sve smo krive. Stefane, ima nešto važno što moram da ti kažem. Ne sada, Huberte. Radi se o Filipu. O Filipu? O, naravno, pa... Gde je momak? To i pokušavam da ti kažem. A, odmah pošaljite nekoga po njega. Sunce je zašlo! Spremite se da pozdravite svoju princezu!
Jadni kralj Stefan i kraljica. Srce će im pući kada saznaju. Neće ni saznati. Neće saznati? Sve ćemo ih uspavati dok se Ružica ne probudi. Hajdemo. Baš sam razgovarao sa Filipom. Izgleda da se zaljubio u neku seljančicu. Seljančicu? Koja je seljančica? Gde ju je upoznao? Neka seljančica upoznao je. Gde? Jednom u snu. U snu? Ružica. Princ Filip. Hajdemo, moramo se vratiti u kućicu. Come in. Vidi, baš prijatno iznenađenje. Postavila sam zamku za seljaka, a uhvatila sam princa. Vodi ga! Samo nežno, nežno. Imam planove za našega kraljevskog gosta.
Grdana. Uhvatila je princa Filipa. I odvela ga je na zabranjenu planinu. Ali ne možemo da odemo tamo. Možemo i moramo. Kakva šteta što i princ Filip ne može da uživa u proslavi. Hajdemo do tamice da ga malo raspoložimo. O, nemoj tako, prinče Filipe. Čemu tolika melaholija? Divna budućnost leži pred tobom. Ti si junak divne bajke ko će se ostvariti. Pogledaj, ovo je dvor kralja Stefana, a u najvišoj kuli leži i sanja princeza Aurora, sanja o pravoj ljubavi. Pogledaj samo taj obrt. To je ona naša ista seljančica koja je još juče osvojila srce našeg plemenitog princa. Stvarno je lepa. Sunčana zlatna kosa, usne koje bi postidele i najcrveniju ružu. Ali ona je u beskonačnom snu. Godine su prolazile. 100 godina za jedan treptaj. I konačno su se kapije tamnice otvorile.
Naš princ je slobodan da ode kuda mu je volja. Krenuo je na svom plemenitom pastuvu, onako visok i ponosan da probudi svoju ljubav sa prvim poljubcem ljubavnika. I da dokaže kako prava ljubav sve pobeđuje. Hajdemo, ostavimo našeg princa sa njegovim srećnim mislima. O, baš je bio divan dan. Po prvi put za 16 godina ću spavati lepo. Nemamo vremena da se objašnjavamo. Stanite, prinče Filipe. Put do prave ljubavi je možda popločan mnogim opasnostima, ali ti ćeš morati sam da se suočiš s njima. Zato ćemo ti dati ovaj čarobni štit plemenitosti. I moćni mač istine. S ovim oružjem dobrote pobedit ćeš zlo. Hajdemo, moramo da požurimo. Tišina! Reci onim budalama da... One! Pazi, Filipe! Požuri, Filipe! Šuma ispred, grob bit će njegov. Sile zla! Siđite s neba! Krenite i dobro me služite! Okružite Stefanov zamak i bacite moje čini!
ti posla sa mnom, prinče! Ja imam moći pakla! Ovamo! O, maču istine, seci, britko i snažno. Zlo neka umre, a dobro neka pobedi. Izvini, Huberte, nastavi, šta si ono malo pre pričao? Ja? Da. Znaš, Stefane, ovo je ipak 14. vek. Da, to si malo pre rekao. Pa, da pređem na stvar. Moj sin Filip je rekao da će da se oženi sa... To je Aurora, ovde je. I Filip? Šta ovo znači, momče? Ja ne razumem. Ali... Ja ne razumem.
Šta je bilo? Šta je s tobom, draga? Obožavam srećne završetke. Da, i ja. Plava je. Ružičasta. I know you, I walk with you one